Dobrodošli u još jednu epizodu Slatke subote. Ja sam Tijana, vi ste vi, a danas ćemo da pravimo neko novo sranje koje sam našla na Pinterestu. Ovaj put pravimo ovaj rolat. Ja sam videla ovaj video i prosto moram da ga napravim i sad je sezona jagoda, tako da ću da vas spamujem maksimalno, bukvalno. Danas pravimo ovaj rolat s jagodama, sutra ćete na mom glavnom kanalu gledati ladnjaču sa jagodama, a utra ćete gledati mene kako jedem sve to i još po nešto sa jagodama, zato što sam kupila 2 kile da iskoristim sada kada su najjeftinije, što je više moguće. Svake godine moj cilj kada je sezona jagoda, koja je toliko kratka, je da se toliko prejede. Ja pričam, ne ti. Da se toliko prejedem jagodama da mi se zamuče, bukvalno, da ne mogu više da ih vidim očima. I onda mi je lakše da pregrmim do sledeće godine, do sledeće sezone, zato što krene da me vata kriza već oko decembra. I isto to radim i sa lubenicom, tako da jedva čekam da dođe, a u isto vrijeme čim dođe, odmah kao skoro da je otišla. U svakom slučaju, ovo će bude jedno kuvanje bez recepta koje je prešlo sada na ovaj moj vlog kanal, zato što moji ozbiljni gledalci na glavnom kanalu ne mogu da smisle više videe bez recepta, tako da je sva neozbiljnost prešla na ovaj kanal. Ja generalno, kada pravim hranu za sebe, nikad ništa ne merim. I uglavnom, retko kad pogledam recept. Ja Pinterest koristim za inspiraciju. Ja vidim ovo i kažem, pa dobro, neke počinke, neki šlag, nešto i jagode i uvijem kao burrito i to je to. To ću ja sad da napravim. Baš me briga šta je zapravo u receptu. Ok, ostavit ću vama link, vi možete pratiti direkt. Ne znam ni da li iskreno ima recept, nisam ni gledala. Ali ćemo danas kuvanje bez recepta, tako da ćemo prvo da umutimo palačinke. Nadam se da znate da umutite palačinke. Ne znate? Ne? Ajde. Razbiješ jaja. Obavezno sa ponekom ljuskom. To je dobro za zdravlje. U ljusti su vitamini i minerali. Posoliš da ne bude bljutavo. Dobro ih istučeš zato što su bila nevaljala. Staviš brašna da se zgusne. Pa i ja smo ga zgusnuli. Malo smo ga pretjerali. Onda sipaš vode vruće da se to razredi. Pa još malo jer si bukvalno siledžija. I malo smo stavili previše brašna. Onda kako moja baka kaže, lineš mleka. I pošto smo danas ultra fancy mačke, stavit ćemo malo roze boje. Da svi pitaju čega je roze. Ja ti kažeš od boje za kolače, gadne kancerogene. Eto ga. Sad ćemo da ga ostavimo pola sata da dođe sebi i onda ćemo da ga pečemo. Sad kad nam je smesa ovako lijepo odstojala u frižideru, ćemo da počnemo onaj najmukotrpniji deo svih palačinki, a to je pečenje. Snimit ćemo jednu, a onda je svaka sledeća identična, obećavam. Ispekli palačinke. Sad ćemo da umutimo šlag. Jo bože, koliko se glupo otvara. Misliš da ćeš da skineš cijelo ovo sranje, ono samo jedno otpadne. Završili. I sad ćemo počnemo da ređamo ovo čudo. On ih ovako naređa njegove zelene palačinke, ali to je od mača verovatno, što ja ne podnosim jer je fuj zeleni čaj ima ukus na travu i nesreću.
ne volim ništa mača. Tako ih ispreslaže. Mi smo ovdje rozi jednorozi. Ovako ih ispreslaže 6 komada. Čup, čup, čup. Imamo tačno 6 palačinki, a malo nas je ustralo. Sad ćemo šlagić da naređemo. Ovo nije ni približno dovoljno čvrsto. Ima da nam se raspada samo tako. Sad ćemo da poređemo jagodice u red. Ove neke ćemo da iseckamo ovako otprilike. Da ima malo ukusa jagoda svuda. I sada, kako on to sad uradi? Ovo predstavi. Pa ovako. Oba. Pa ovako. Burrito. Pa ovako burrito. I onda ovako predstavi i urola. Jo, bože, koliko glupo izgleda. Presmešno. Ovo se inače zove, mislim, Koreji ili tako negde towel cake, peškir torta. Jer je urolano bukvalno kao što ti urolaju peškir. I moment istine. Opa. Gdje mi je ta jagoda u sredini? Gde si nestala, sestrice? Moram još jedan da isječem da pokušam da vidim. Pa nema mi srednje jagode. Ostaje još samo da ga probamo. Kontam da je lepo, jer kao što ne bi bilo lepo. Ali verujem da nije apsolutno ništa specijalno, pošto su palačinke, šlag i jagode. Ali mi se jako dopada. Ne razumem gde sam trebala da stavim jagode da bi ovo bilo u sredini. Na samom početku kad sam preklopila. Znači, na prvom preklopu su trebalo da bude taj red jagoda i onda bi one bile u sredini, jel da? Da. Valjda. Svako slučaj da probamo. Iznenađujuće je dobro. Dopada mi se bukvalno ovaj recept dobija solidnih 7 od 10. Svaka čast. Pinterest eksperiment uspešan. Odlično. To vam je to, sutra se vidimo na mom glavnom kanalu gde ću vam praviti ladnjaču slatku sa jagodama. A u utorak me gledajte u usamljenom utorku kako jedem sve ovo. Neću celo pojesti, obećavam, ali ješću i to i ladnjaču koju sam malo pre snimala i još par stvari. Ostanite slatki, vidimo se. Ćao!